Pirotski Radnički u drugom kolu u prvoj ligi Srbije dočekuje ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca. Trener Radničkog Marko Vidojević se nada da su spremni za predstojeću utakmicu i dodaje da će imati jakog rivala. Nadamo se da jesmo, vidjet ćemo sutra kako će to da izgleda. Protivnik kao i u prvom kolu, za Respekt svakako, ekipa koja je i klub pre svega koji je jako stabilan, koji traje dugo i na superligaškoj i na ovoj sceni, evo zadnjih 2-3 godine u prvoj ligi. Sigurno jedan od pretendenata za najviši plasman, bar po nekim očekivanjima svih koji prate fudbal u Srbiji. Jedna obaveza više za nas, jedan motiv više da, kažem, protiv jedna od najboljih ekipa sigurno u ovom rangu takmičenja pokažemo da smo kadri da igramo sa njima i da se takmičimo sa njima pre svega. Vidojević ističe da neće menjati tim u odnosu na prvi meč iz Kragujevca. Tih 18 momaka koji su išli u Kragujevac bit će u konkurenciji za utakmicu i sutra. Ono što sad mogu da kažem nije vezano direktno za utakmicu, ali imamo dva igrača iz inostranstva za kojima će se, nadam se, da ćemo uspeti da napravimo papirologiju već za sledeću utakmicu, tako da ćemo tu negde i proširiti taj roster i malo imati veću mogućnost da kombinujemo. Igrač Radničkog Dimitrije Pobulić ističe da je Metalac jedan od glavnih kandidata za plasman u viši rang, ali je optimista i veruje da beli na domaćem terenu mogu da pobede svakog rivala. Dolazimo spremni u ovu utakmicu, posle prvog kola koji smo možda spletom nekih nesrećnih okolnosti, malo neiskustva, izgubili 0-3, iako na terenu je bilo totalno drugačije stanje. Dočekujemo Metalac koji je jedna kvalitetna ekipa i sigurno pretendent za najviši plasman, međutim igramo kući. I smatram da kući svaku utakmicu treba da idemo na 3 boda i da pobedimo, što nam je svakako cilj. Pozivamo publiku da dođu u što većem broju, da nas podrži i da nam bude naš 12. igrač i da nam omogući da dođemo do te pobede. Utakmica na gradskom stadionu igra se sutra u 17:30.